Uf, da će iz ovog zatvora izaći. O, vidi, otvorili su mi kapiju. Da vidim gdje mi je drugar. Tu si. Evo me. I tebi su otvorili, a? Da, da, da. Ovaj, na šta bi mogli večeras oko 12 sati da probamo da pobegnemo? Što spenješ na toj šipki? Ovako. Nemoj da ne bi struja možda udarila. Ali da vidimo, izvidimo situaciju dok smo pušteni. Nekako kad bi ukrali kartice, karticu njihovu, da uzmemo one puške tamo, da vidiš. Da, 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 vidim. Ovaj, ajmo gore da vidimo polako. Ovdje da izvidimo situaciju. Dan je, ne vredi. Ne vredi, vraći se unutra noću, uveč. Kad padne več, onda ćemo pokušati da pobegnemo. Ja mislim da Ajde, jedem. da vidi postavili sajt. Ja ću malo ovog. Neko nešto uradio, čuješ? Da, da, da. Ništa, mi ćemo samo da jedemo. Gle onu budalu tamo gazi hranu. Njega treba strpati u zatvoru. Ha, već je u zatvoru s nama. Ništa, mogli smo da odemo kod mene u ćeliji da vidimo dogovor, da se dogovorimo. Ajde, ajde, plan. Plan da. Ajmo, ćemo kod mene. Sedi tu, ja ću na krevet da sedem. Tako, vidi. Ja sam skonto jedan plan. Kako da pobegnemo. Imam ja dinamit ispod kreveta, ne smijem sad da ga izvadim. A ima jedan šupalj zid gdje možemo staviti taj dinamit da pobegnemo. I kad pobegnemo, čekat će nas drugar, jedan me nazvao i ostavio nam auto tamo. Vidjet ćeš, kontaćeš. Dobro. I sedemo u taj auto. Pošto ja sam bio stari kriminalac, ozbiljan. Imam ja bazu jednu. Tamo ćemo otići i poslije ćemo harati gradom. Je to u redu? U redu. Čekam samo večer. A ne znam kako da, di kriju kartice. Da ne uzmemo kartice, da uzmemo više ono šta je tamo. Da nisam pištolj i shotgun i parice. Da, da. Razumiješ, biće. Dečaj vidimo da li je počelo. Da je počela mra. Oho. Dobro, još malo i krećemo. Dobro. Ja ću uzeti dinamit, samo ispred kreveta. Ovako. To je to, uzeo sam. I sad, ništa, ajde pokažem to pa moramo puziti dok budemo šetali da nas ne bi uhapsili. Da pogledamo ili ima nekog. Dobro, nema nikog. Se vidi, mogli bi im već da krenemo, a? Viš neće nas kontati. Neće. Da. Viš. To puzi, ja ću isto puzi. Čekaj, ja puzim ja. Sad ću ja postaviti ovdje, ti čuvaj stražu. Dobro. Postavljam. Pucaju ovi na naš. Dobro. Mi nemamo naše, ja i ti smo sami ovdje. A dobro, naši kriminalci. To su kolege. Beži. Uspeo sam. Da, ajmo, pola nas čekaju tamo. Ajde. Valjda nisu, čuli su, ali valjda nas neće napasti. Evo, Valjda neće. ajmo, vidiš što sam ti rekao, na kola. Da. Ajmo, brzo. Brzo. Evo se. Evo ga, dolazim po tebe. Ne, Murija, sede. Ne. Ajde, čekam. To. Ušao sam, tere. To je to, pobegli smo. Sad samo da pobegnemo od njih. Pičemo odmah u bazu. Palim svetlo. Slobodni smo, konačno.
Vijaju nas. Beži, beži. Pobeću, brži smo od njih. Što vodim te kod baze. Morat ćemo kroz grad. Samo opraz. Da. Valjda nas neće skontati, ono. Ne može nas skontati. Da, ops. Dobro, malo sam samo branio ko štetio, nije nešto strašno sad. U bazu imamo oružje, tako da znaš. Uzimaš koliko god hoćeš. Uzimaš koliko god hoćeš i pravimo haos u gradu. Da znao da se ne treba kačiti s nam. Ops, pogriješio sam put. Vamo nam baza. Morat ćeš bazu samo da zapamtiš. Nego reci mi koji ti sad kad smo slobodni, koji planiraš auto da kupiš? Pa vidjet ću nekog Porschea, Lambo, nešto tako. Tako, iš ovdje nam baza. Pa ja ću nešto tako, možda bude helikopter uzo. Pošto treba će nam to. Da, to je pametno. Ovdje nam baza, moramo ovdje auto sakriti da ne skontaju da smo... Da ne dajemo lokaciju ove baze naše. Ček, nestalo gori. Ajde izađi malo, poguraj auto. Ajde, poguraj samo auto malo. Ajde. Op. Ajde, naprijed guraj tam. Iza ga guraj. Ajde. Op. To, sedi. Ovdje, ajmo. Čekaj, nešto smeta ovdje, ova planina mala. Uvijek mi to bi, evo. Tu imamo ovdje slobodan iš ovaj auto. Viš tu nam, taj moj drugar, isto takav nam auto, to je ovaj što vam doneo. Ovdje sad pokažem ovo. Ovamo ostavljamo sve stvari što smo upljačkali. Ovo nam je samo šef naš vozi. Da znaš, to nam šef vozi. Ovo ovdje vidiš, ovo su te, kako se zove, puške što imamo. A ovo kad opljačkamo banku, kad pobegnemo, tu se preslačimo, znaš. Da. Znaš, tu se preslačimo, Znaš, ovaj nam auto samo kad, samo ovaj šef ima pravo da vozi ovaj auto, to kad pljačkamo malo veće banke. Da. To nema šta ti pokažem više u bazi. Sutra ćemo ići u pljačku. Trebali bi. Ićemo nas dvoje sami, ali nećemo pljačkati nešto veliko. Dok se malo ne upoznaš u posao. Da. To je to. Vidimo se. Otišao sam ja da spavam.